jedna bogata sportska sreda ispred nas. Trener odbojkaša Novog Pazara Hamza Zatarić kaže da prva utakmica četvrtfinala Kupa Srbije protiv Radničkog u Kragujevcu dolazi u nezgodnom trenutku, ali da njegov tim ima obavezu da nastavi borbu za dva preostala domaća trofeja. Uprkos porazima na tri poslednje utakmice u prvenstvu, Zatarić kaže da je stanje bolje nego pre dve sedmice, kada je ekipa ranije nego je planirano ostala bez korektora Aleksandra Blagojevića, što je poremetilo koncepciju. To može da nam da neku sigurnost da u nekim narednim mečima, dok se ne reši pitanje te korektorske pozicije onako kao neko trajno rešenje, a i blizu smo toga da rešimo i tu stavku. Siguran sam da možemo da onako budemo konkurentni i da igramo dobro odbojku. On je ocenio da je sutrašnje gostovanje Radničkom teško, ali da je dobro što se u ovoj fazi najmasovnijeg takmičenja igraju dve utakmice. Imamo revanš kod kuće i siguran sam da će svaki poen, svaki set koji osvojimo u našu korist biti onako važan i dati nam neku sigurnost da tom drugom meču kod kuće možemo da izborimo plasman u polufinalu. Meč u Kragujevačkoj i sportskoj hali Jezero zakazan je za sutra od 18 sati, a revanš je 29. novembra u Novom Pazaru.